Je moč! Jeste svi da? Jako mi je lepo, ozbiljno. Ja toliko trebam crnu tašu. Kako je dobra, moćna je života, mi se sviđa. Ja vam napokon da se debasim, ono moj čudovič moć. Jako mi je lepo. That's how. Pogledaj. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday just for you.